Ovde ste vi najvažniji, ne mi iz vlade, iz politike, ne bilo ko drugi, već vi i oni koji dolaze. Nelson Mandela je nekada rekao da bi čovjek bio slobodan, nije dovoljno odbaciti svoje okove, već živeti na način da se poštuje i razvija sloboda drugih. O pravima dece do juče nismo znali ništa. I plašim se da smo se više ponašali u skladu ili isključivo u skladu sa našim tradicionalnim shvatanjima, sa onim što su nam bili običaji koji su dolazili iz porodice. Nekada su bili to vrlo dobri običaji, nekada i nisu. Ali ono što je važno to je da i vi znate da imate svoja prava. Ono što je važno to je da mnogi drugi znaju da imaju svoja prava i koja nismo uvek na najbolji način poštovali. Nije mi to teško da priznam. I nije mi teško da priznam da, kako Suzana reče, neretko nam se dogodi da samo 10. decembra ili još nekoliko dana u godini mislimo o provođenju ljudskih prava, a sve ostale dane imamo pametnija posla. Ne bi trebalo i ne bi smelo da se dogodi da imamo pametnija i važnija posla od toga. Sve što uradimo u ekonomiji, sve što budemo napravili da napredujemo, sve što nam bude bolje, a bit će samo bolje, sve ono najteže i najlošije smo pregrmeli i prebrodili, neće nam biti ni bolje, neće nam biti ni drugačije ukoliko ne budemo vodili računa o našoj budućnosti, ukoliko ne budemo brinuli o provođenju ljudskih prava. Kada o tome govorim, govorim i o pravima dece, govorim o pravima žena, govorim o pravima nacionalnih manjina, govorim o pravima svih manjinskih grupa, svih onih koji su drugačiji ne samo po svojim ubeđenjima, već i po svojoj prirodi, koji za to nisu krivi i koji ni po čemu nisu lošiji od nas. I kao što je, mislim, Filip rekao malo pre, svi imamo i sva deca imaju ista zagarantovana prava i o tome i tekako moramo da vodimo računa.